Kako si ti sa slovenským? Sve si češće tamo? Ne htjela sam nešto bolje da ne. U ovom slučaju šutnje je zlato. Mi smo naime zamolili Luku da tvoje uspješnice sa CMC festivala prevede na slovenski. Okay. Pa ćeš ti nama sada demonstrirati jesi li spremna biti broj jedan u Sloveniji. Ja nikad neću u Sloveniju pozvati na koncert. Prvo što ćemo pjevati, vrti ajde, mi ajde. Se. Ajde. Čekaj da pročitam. Pa ćeš mi pustiti neku muziku? Ne ovakno su. Mi ćemo ti pljeskati tak treba. Ajde, ajde, dajte mi. Vrti mi se, vrti, vrti mi se, vse. Jazim ti u borbi, kto zamaguje. Premikaju, premikaju se mi tla. Točno vesna kjena mlinka je hoćem. Jedan pljesak za tebe. Nije loše. Nije loše. Nije loše, mislim, ne zvuči loše, ne, to sam htio ja malo... Da vidimo kako ti ide ludo ljeto. Hoćeš ritem? Ajde, t, t, ma daj me spametuj da srce spozna. Se eno noro poletje se lahko začne. Zvešaj mi glavo, nikoli ne odnehaj. Tudi ko ti rečem, stop, malo sam skratila. Jedan pisa. Za tebe stvarno misliš nisi bila loša. Misliš da bi bio hit kad bi bio na slovenskom? Pa ne znam, Luka... Pa mislim da bi bio. Skoro. Luka je prepristojan. Da. Luka, reci istinu. Zbog melodije bi možda prošla. I mislim da je ovo univerzalna priča jer Kim Kardashian je poznata u čitavom svijetu, a da vidimo kako ju doživljavaju u Sloveniji. Sada radim sad. Od prvog dne, moje srce. Od prvog dne, moje srce. Bije, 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 bije samo za tebe. Ko me poljubiš, oblačila kardersija iz mene. Vem da lahko imaš sako, mesu samih lepotic. Govorite pravio da si ženska, rajme meni. A ravno tak si somi vseć. Ti si kao bogati, jas kod Maserati. Za nama se divi ga prah. Ko sem polegaj tebe, zarim ko odluči. Vega. Ja sam iz Dubaju, ja sam tvoja Kim Kardashian. Bravo! Jedino Kim Kardashian bilo točno, jel da? I Bugatti i Maserati. Da.